Pozdrav svima, dobrodošli još jedno na moj kanal. Današnji video je povodom dostizanja 1.000.000 pregleda na mom kanalu. Razmišljala sam kako da počnem ovaj video, kako da vam izrazim moje zadovoljstvo, moju sreću ovim događajem. Najiskrenije, ja sam mislila da ću 1.000.000 pregleda dostići kroz nekih 5-6 godina na YouTube. Međutim, to se dogodilo u roku od 2 godine. I ja prosto ne mogu da verujem. Ja zaista ne mogu da verujem. Sad je već 1.050.000. I to sam tih 50.000 dostigla u roku od možda 4-5 dana od kad sam prešla 1.000.000. Znači, pregled mojih videa neverovatno brzinom raste. Ja ne znam koji je razlog toga, da li je to što sada već češće iskačem u sugestijama drugim ljudima ili šta se događa. Ja stvarno ne znam šta je u pitanju, ali neverovatno brzo pregledi mojih videa rastu posljednjih 2-3 mjeseca. Da je tih 1.000.000 pregleda došlo bukvalno, do pre 2-3 mjeseca sam ja imala nekih 500.000. Znači, u roku 2-3 mjeseca sam ja 500.000, dok sam onih prethodnih 500.000 dostizala evo skoro već 2 godine. Znači, prosto neverovatno. Ti pregledi ne dolaze samo od subscribera, dolaze i od drugih ljudi koji vam se ne prijave na kanal. Ono što sam ja htjela da podelim sa vama je moje zadovoljstvo. Neverovatan je osjećaj kada se vaš trud napokon isplati. To je ono što je... zbog čega je meni srce puno, evo sam imala igrati glas. Znači, to je nešto što ispuni vas neverovatnim zadovoljstvom. Meni je YouTube jako pomogao u jednom periodu života. Sa YouTubeom sam počela kada sam studirala. I jako teške momente u životu, ispitne rokove, sam obično nekako olakšavala sebi tako što sam imala taj izduvni ventil, tako što sam sebi radila nokte, i tako u stvari sve počelo i još uvek se nije završilo. Taj ciklus još uvek traje, ako sam ja završila fakultet i sve. Znači, meni nail art i ovaj YouTube predstavlja toliko zadovoljstvo da ja ne mogu vama da opišem. Mislila sam da se ovo nikada neće desiti, da ja gledam u kameru i pričam s vama, da se to apsolutno nikada neće desiti, da ću ja uvek da lakiram nokte, da ćete vi tako da me pratite, da nikada se neće obraćati vama. Znači, bila sam ubeđena u to. Ali došlo je vreme da vam se obratim, da se zahvalim svima koji su pre svega prijavljeni na moj kanal i prate me. Bez obzira koliko da me pratite, hvala vam puno. Ja sam pripremila za vas 2 nagrade koje nisu velike, ali to je moj izraz zahvalnosti svima vama. Postoji još jedna nagrada koju još uvijek ne sam da mu otkrivam, bit će na Facebooku ta nagradna igra. Znači, ona se neće događati na YouTubeu, nego na Facebooku. Pitanje je nešto ogromantno, ne sam da otkrivam još uvijek. Bit ćete obavešteni i putem videa na kanalu, ne znam tačno kada, znači ne znam ništa o tome. Sve što znam je da će biti na Facebooku i ne sam ništa više da vam otkrivam. Danas vam pokazujem 2 nagrade koje možete osvojiti putem ostavljanja komentara ispod ovog videa. Sve što treba da uradite, dakle, pravila su da lajkujete ovaj video, da ispod u komentarima napišete na koji način ste došli do mog YouTube-a, znači kako ste saznali za mene, putem koga, na koji način, to me jako interesuje. I ispod komentara da ostavite svoju e-mail adresu na koju ću vas ja kontaktirati ukoliko budete izvučeni. Nagradna igra traje nedelju dana okruglo od momenta postavljanja ovog videa. Izvući ću i postavit ću na Facebook ko je pobedio i obavestit ću vas putem e-maila. Znači, na YouTube-u neće biti obaveštenja, to čisto da znate. Eventualno ću u info boxu od ovog videa, ispod ovog videa, ostaviti ime i prezime devojke koja je pobedila, odnosno e-mail adresu. To bi bilo to što sam mislila, da. Nagrađivanje je otvoreno samo za Srbiju, nažalost, iz više razloga. Tako da, to je to. Pokazujem prvu nagradu. Prva nagrada je poklon za vas od kompanije Ultrasan, inače uvoznika Zoe lakova za Srbiju, koji vam poklanja 3 Zoe laka. U pitanju su ove nijanse, ja neću govoriti imena lakova, čisto da vidite koje su nijanse u pitanju. Znači, to je prva nagrada. Druga
nagrada je od mene. U pitanju su dva Evelyn laka i jedan Avonov ili Avon. Dakle, u pitanju ova lepa trula višnja. Sljedeći lak je Evelyn ljubičastim. I još jedan Evelyn. Također, ove dve stvarčice idu vama, to jest jednoj od dobitnica. U pitanju su ove slatke Essence torpice. I ovo su neki ukrasi za nokte 3D efekat kao dobijate s tim. To su oni ukrasi koji izgledaju kao trakice, pa kada se stavi na nokte izgleda vrlo interesantno. I to je to! To su dve nagrade koje sam pripremila za vas, dakle bit će dvije dobitnice. Ostavite sve ovo što sam navela pre ovoga u komentarima i ja ću izvući, dakle, nedelju dana posle toga na Facebooku će biti i ostavit ću info box ovdje ispod videa. Treće nagrađivanje ne smete nikako, ali nikako propustiti, to će biti na Facebooku, vidjet ćete tačno o čemu se radi. Znači, ko nema Facebook, ja bi napravila Facebook, znači za ovu šansu bi napravila. To je to, još jednom hvala vam svima. Ne znam, stvarno zvuči onako, stvarno zvuči otrcano, ali ne znam, moje hvala u ovom videu je veliko hvala, ali zaista veliko hvala, jako sam srećna, možda ne izgledam tako sada pošto sam malo šlogirana jer je jutro i fulu sam se našminkala samo za snimanje ovog videa, ali zapravo stvarno sam srećna i hvala, hvala vam svima, hvala vam mnogo, hvala. To bi bilo to, vidimo se u sljedećem videu koji će najvjerojatnije da bude nail art vezano za ovo što trenutno imam na notima i vidimo se, ćao!